Ja sam dugo čekala da dođe moj sljedeći gost, tačnije na vreme sam stala u red i dočekala. On je dakle toliko popularan da skoro nijednog vikenda nije slobodan. E, ovog jeste slobodan za nas. Pogledajte ko je moj sljedeći gost. Ako ste na društvenoj mreži Instagram, sigurno ste bar jednom pogledali klip Nikole Gajića, na ovoj mreži poznatijeg kao Neuspeh Džokeru. Nikolu na Instagramu prati više od 160.000 ljudi, a njegovi klipovi svakog dana zasmejavaju milione. Ali one devojke koje su u fazonu nađu dečka i okače sliku Moj svet. Sestro, to ti je četvrti svet za dva meseca. Do kraja godine ćeš imati solarni sistem. Kroz svoje klipove Nikola se često bavi muško-ženskim odnosima, a sve to pretočio je u likove Paje i Milice. Ujedno to su i klipovi koji imaju najviše pregleda, lajkova i komentara. Jer izgleda, svi smo mi pomalo Paja i Milice. Što ti dobro, treba toliko da si malo više Milice. Dva puta je zazvonio. Pa? Spavao sam. Šta si ti beba pa moraš da spavaš popodne? Aman ženo, zadremao sam. Pa što mi nisi javio? Šta pričaš ti da ti se javim kad idem da dremam? Da, moraš da mi javiš da ću da dremaš da bih ja mogla da organizujem svoje vreme i da ne brine. Stvarno? Da, stvarno, jer ja mogu da pomislim svašta i da napravim haos. E, izvini, ali možeš samo malo tiše? Ljubavi, ništa nisam rekao. Čujem te kako dišeš, možeš da prestaneš na sekund. Izvini, Beki, ali u onim danima sam. Razumem te, ali ništa nisam rekao. Zašto tako razgovaraš sa mnom? Smanji malo ton, izađi iz kola. Kakve nezgode čekaju Paju, a kakve zgode Milicu u nastavku njihovih života na društvenim mrežama, Nikola Gajić otkriva baš u studiju Vikenda na K1. Izvini, volim te. Volim ja tebe, ljubavi. Ne moraš da mi govoriš to ako ne osjećaš. Osjećam! Ja osjećam da ti mene ne voliš i to je u redu. Milice! Zašto se dereš na mene? Koliko smeha danas u Vikendu na K1, ovo je fantastično, ali verujte, sasvim slučajno pogodili smo takve goste. Jedan koji donosi smeh i radost, naravno Nikola Gajić, Neuspeh Džokeru, tam tananam, tam tananananana, ili Paja, ili Milica, ili Maja, izvoli, sedi. Dobro mi došao. Milica, Maja, sve si ti. I sad si gledao opet svoje klipove i kažeš šta? Jao, kažem, kako sam bio preplanuo, onaj prvi klip mi je bio fantastičan. Ne, šalim se, ja volim da pogledam svoje klipove, zaista. Jel' tako? Da, i nasmeješ se? I nasmejam se, da. Jer ja ako se nasmejam svoje klipove, znači ne ide na Instagram. Jel' ima nešto što ne ide na Instagram? Ima, kako ne. Da, uvek ima nešto. Ja nemam taj osjećaj uopšte. Pa, zato što uglavnom snimam kada sam po tom nekom energijom pozitivnom i trudim se da to prenesem baš na moju publiku, tako da ne snimam ono usiljeno kao, danas moram ovo. Ne, nego kako radim po osjećaju. To samo znači da jeste, radiš po osjećaju, ali zapravo radiš vrlo ozbiljno, planski, organizovano, u svojoj glavi. Evo vidiš, sam si rekao, ništa te nisam nagovarala, kako ja reagujem, tako će reagovati svi. Obično ima oni koji prvo ne vole sebe da gledaju, drugo kažu, ma ne, izbacuj sve. Ti već vidim da imaš odgovornost, iako si, iznenadila sam se kad sam videla, krajem 2019. u stvari počeo da se družiš sa pratiocima na Instagramu i zapravo krenuo sve ovo da radiš. A ko je taj Neuspeh Džokeru u stvari? Neuspeh Džokeru je čovek koji je sinoć izašao u provod i danas se leči od mamurluka. Kao i svi mi koji volimo dobar provod. Šalim se, pa eto. Kaže devojka iz komšiluka, znaš ono kao sasvim obična devojka iz komšiluka. Da, pa jeste, ja sam stvarno onako, volim da kažem, momak iz naroda. Stvarno sam, volim apsolutno obične stvari, ono što volimo svi mi, da uživam u životu, neke sitnice me zapravo čine srećnim i to je ono što je meni sasvim dovoljno. To je to. Da. Kruševac Geto je bio pre tebe, oni su otvorili emisiju, da, imaju isti motiv kao i ti, da zapravo pokažu koliko je običan život, svakodnevni život, onaj od kog ne treba bežati. Upravo to. Zapravo treba ga pridružiti mu se i pobediti ga na taj neki način koji vi. Hvala ti što nas svakodnevno podsjećaš na to kakve smo mi žene, na to ne mogu da ti se zahvalim, baš moram da ih branim malo, ali inspiraciju imaš, nije da nemaš i zar nije lepota u stvari u toj muško-ženskim odnosima? Jer to, jesu postojali Milica i Paja u stvarnom životu? Pa u nekim momentima jesu, moram priznati da u nekim momentima jesu, ali uglavnom govorim da su to i neke situacije od mojih poznanika, prijatelja, braće, sestara, drugara, drugarica i od njih pokupim tako neku situaciju i samo je pretočim u to. Da li oni prepoznaju ili ne prepoznaju, ne znam. Ja se nadam da ne prepoznaju, ali kako se zove, ali eto, ispadne zaista zanimljivo i onako svima interesantno. Jel ti sada živiš od Instagrama?
Da, trenutno živim od Instagrama i mislim da će tako i da ostane u budućnosti iz razloga što sam pokušao da radim neke druge poslove van Instagrama, da budem, ono, radio sam i na radiju kao radio voditelj u jutarnjem programu jednom. Međutim, dosta vremena mi oduzima šta god, kako god malo da se okrenemo od Instagrama, vreme mi teče, ja sam u fazonu, moje vreme ne može se kupi ni za što, jer ja sam baš posvećen tom Instagramu, baš sam posvećen toj kreativi, jer kreativa je nešto što mene pokreće i ja zaista ustanem, meni je Instagram, znači ustanem ujutru, skuvam sebi čaj ili kafu od 7 i krećem da pišem, kako se zove, scenario, da snimam, da montiram i to sve traje nekih ono 6, 7, 8 sati kao puno radno vreme i na kraju kad ću da objavim, ako sam imao saradnje, kada ću njih, baš gledam, baš sam posvećen, zaista sam posvećen tom Instagramu i mislim da je generalno i budućnost upravo na društvenim mrežama. To je virtualna nam budućnost. Koliko god htjeli da se pomirimo ili ne sa tim, to je tako i to jeste. I to dobro radiš i to daje rezultate. To sam u stvari htjela da čujem, ali evo, to si maltene i sam rekao. Ono što mi je drago, a negde sam pročitala da ćeš ubaciti, zapravo razraditi priču, da ćeš ubaciti i glumce i glumicu i glumca. Da, to je prvenstveno bio plan da će da budu i glumci i glumice, neki naši poznati. Međutim, ja želim da razvijem još malo više moje likove, da ja to onako stanem kako treba na toj društvenoj mreži, na Instagramu prvenstveno, pa da uvedem polako neke goste, jer onako ipak su mi sad prioritet moji likovi, da ja njih kreiram kako treba i da ih proširim, a zatim da mi neko gostuje, zašto da ne, to je zaista onako, bit će lepo. To je super, ne znam šta pre da te pitam u suštini, kako si, evo, peškiri, kako ti je to palo na pamet, da ti peškiri budu kosa, u stvari da to iskoristiš, da se pretvoriš u ženski likove? U ženski lik, da, pa peškiri je nešto što, mislim, ono kad brišem glavu, uglavnom ostavim tako nešto kad radim, pa čačkam telefon i da mi je tako, prva zamisao mi je bila kada sam krenuo da kreiram likove, peškiri mi je stajao baš na krevetu, onda sam kao, e, ovo najlakše za glavu da naučem, znači nikakve perike, ništa drugo, majice, duksevi, znači peškiri mi je bilo najlakše. I to je tako ostalo onako upečatljivo, zapravo ja sam preveliko je stavio peškir na glavu da bude kao kosa. I to je zaista ostalo tako kao upečatljivo, ljudi su ono kao oduševljeni, kao, zapravo ti si samo stavio peškir, znači nikakav kostim, nema ništa, to je to. Da, ali treba ideju imati, to je to. Jesi, treba imati ideju, ali ja mislim da ipak ta emocija i energija koju nosim u sebi, koju prenosim, zapravo ključ svega. I pa ja nosim samo kačket na glavi, znači to je ono, totalni... Tu si tek ti u stvari, najviše si tu ti. Mada dobro ti stoji duga kosa, sad te gledam, promenio si friz, ili tako? Da, promenio sam, malo sam se ušišao. Ali dobro ti stoji duga kosa i to mi se sviđa. Kritikuju me, što ko, fanovi? Pa fanovi. Publika, volim da kažem moja publika, da. Dobro. Bio je rat, ozbiljan rat je bio. Stvarno? Znači, razmere trećeg svjetskog rata su bile, da li da se ošišam, da li da se ne ošišam, da. Ali evo sad, pa nekako preživljavam, dok ne poraste opet. Moraš nešto kao da im pružiš za uzvrat nešto i to sve, ali dobro, porašće kosa, dragi moji gledalci, publiko, da, u svakom slučaju. Što sam htjela da te pitam, pa eto, upravo to, kako balansiraš između virtualnog i stvarnog sveta, s obzirom da se mnogi ljudi osile i ohrabre da ti bilo šta napišu preko Instagrama, interneta, a ovako kada te vide, pretpostavljam da je drugačije. Ovako kada mi vide, ili me zagrle, ili mi priđu da se rukuju sa mnom, da mi se jave, zaista ja sam neko ko se do sada ni u jednom momentu nije susreo sa nekim negativnim stvarima, sa nekim neprijatnim situacijama. Ja mislim da je osmeh i ono što ja radim, pozitivna energija, zapravo nešto što nas pokreće sve i nema mesta uopšte za neke neprijatne situacije, za neke pogrdne komentare ili bilo šta, tako da sam onako balansiram sjajno između tih virtualnih poruka i realnih pozdrava i zagrljaja i baš sam se snašao. Nisi imao ni jedan negativan komentar startu? Imao sam neke ono... I ovo kažem, to su oni ljudi koji imaju dosadno u životu, pa kao vidi govi što nosi peškir na glavi, daj da mu napišem kako je glup, kako je ovako, kako je onako. To su oni koji se služe sa nekim pogrešnim imenima, odnosno potpuno drugačijim, da, lažni profile i tako dalje. Ne, nećemo ih ni komentarisati. Ali generalno da, nije bilo. Znaš šta me još iznenađuje kod tebe, fantastičan si u nekim, ajde muško-ženski dijalozi, tu negde si naravno iz svoje perspektive pogodio, ali pogodiš
dijalog od A do Š između žene i žene. Žene i žene, kad su, da. Kad ne znam, kada vide dečka sa drugom devojkom, kada potpuno znaš šta jedna drugoj hoćemo da kažem u tom trenutku. Pa to je isto, to neko okruženje. Drugarica, sestara mojih i onda kao, ja se slušam, prvo se ja iznenadim kao, o, da li je moguće da o tome pričate, da o tome razmišljate? I onda sam u fazonu kao, ok, ajde da probam da iskarikiram ja to malo, da probam da vidim šta su one htjele da kažu, da ja to u glavi izmontiram pa da realizujem i eto da tako bude ono u fazonu. E, onda se kao, e, videla sam ono što si mi, sestra recimo, kao, videla sam ono što si mi komentarisala, pogotovo posljednje je bilo za šminku, recimo, tako sestra je komentarisala za šminku. Šta je, da je verovatno neku maskaru, gledam, neki puder je tražila? Nešto, ne znam šta je tražila, ja koji gledam, reku, kako to ono naoružanje tražiš i ono u fazonu kao, šta kao ti? Pa ja kažem, šta ti, pa kao to ti onaj ruž, kao FX252201, ja sam, znaš, ja sam ono zatečen ostao, stvarno. Koliko smo mi žene u stvari ponekada komplikovane, no, stvari, neuspeh Džokeru ili Nikola Gajec sjajno to prikazuje na svojim društvenim mrežama. Da li bi možda u nekom budućem životu bio žena? I kako je to biti žena? Ne, skoro sam se depilirao, prvi put sam, i to sam ruku depilirao, rekao sam, žene, svaka vam čast. Stvarno? Nikada. Znači, ne. I to su moji pratitelji mogli da vide. Ja sam to, neke sam, nešto sam, sad je to važno, sam se ovde, imao sam neke peripetije, pa sam uzeo da depiliram ruku. Dobro. Rekao sam, žene, svaka vam čast. Boli, boli, jel? Na, ne da boli, nego oči su mi ispale. Ali ima se, da je Kruševac geto su imali scenu kada dobija jedan temperaturu 37,2. Umirem, jest, kraj, nema šta. Da. Tako da mi mnogo više trpimo bol, to jeste definitivno, ali negde si i super karikirao recimo moment, to je baš bilo i u najavi u ovom prilogu, kada si primetio da devojka vrlo često svog sadašnjeg dečka bukvalno stavljaju pod ono, moj svet, yes, i onda si ti rekao, pa sestro, to ti je četvrti svet u dva meseca, malo ne. Šta uopšte misliš o ovom svetu, gde nas sve to vodi, kude ide ovaj svet? Jo, gde plovi ovaj broj? Da ide ovaj svijet. Pa mene iznenađuje svakodnevno ovaj svijet, stvarno onako nekim, pa ne toliko lepim stvarima, i je upravo ta, recimo, jedna od tih stvari je to kao ono, nekada je bilo, nađeš devojku, nađeš dečka i budiš, zabavljaš se sa njim, ono, ne znam, par meseci, godinu, dana, dve. Ovo danas, to je baš to ono kao, na moj svet zajedno su 7 dana, pa onda kao moj svet, opet naredni mesec, i tako za godinu dana napravi ceo univerzum, ceo solarni sistem, sve planete, sakupi devojka i stvarno onako. Ali to te pitam zato što ti za svake te komične poruke, u stvari je poruka vrlo ozbiljna. Jeste, naravno, treba je razumeti, shvatiti, mi se prvenstveno smo tu radi smeha i svega, ali za bilo šta drugo, pa eto i za te šminke i za odnos između muškarca i žene i devojke, preporučujem svima da pre nego se nađu u nekoj vrsti, pa i toksične veze na kraju krajeva. Malo pogledaju te Nikoline i sve videoklipove Neuspeh Džokeru, da malo zapravo sa druge strane pogledaju sve. Jer kad nam sve to na kraju neko smešno prikaže, zapitamo se, pa čekaj, nije ovo sve čovjek izmislio, nego je sve to naše. Zato sam te pitala koja je poruka. Kaže. A meni je drago generalno što mi je profil, pored što je tog nekog komičnog sadržaja, upravo i edukativnog sadržaja, jer ljudi stvarno mogu da izvuku iz tih nekih odnosa i mojih videoklipova kakvi trebaju, odnosno ne trebaju da budu, eto, jednostavno, i kakvi su možda, ili da li trebaju da isprave nešto na sebi, i ja sam se u mojim klipovima postavio milion puta, da li su to ljudi prepoznali ili nisu, ja sam se prepoznao, i onda sam ono u fazonu, ok, ajde, znaš, stvarno mi je drago mi zbog toga što ljudima onako, pored smeha, izazivaju tu neku upitnu stranu, neku, pokreći malo vijuge mozak da razmisle šta, kako, i da. To je to. Da li si razmišljao o stand-upu ili o nekoj predstavi? O stand-upu ne, ali o predstavi sam razmišljao da napravim neki projekat, ali opet kažem, moram da izdvojim dosta vremena, jer mnogo vremena mi zapravo odlazi na Instagram i na to kreiranje samih videoklipova, tako da kada budem seo jednom i razmislio šta bi to moglo da bude, neka monodrama, neki likovi, zašto da ne, neki druge glumci i glumice da uključim, u smislu, samo ja volim da kažem, treba da se potrefi ta energija, taj moment, to bi trebalo onako baš da bude slično i da eksplodira nešto. Ne, samo razmišljam o tome da te ne odvuče na drugu stranu, prosto ne mogu da zamislim Instagram bez tebe, a s druge strane, evo sad recimo Kruševac geto već ima svoju predstavu, da. 50. put je već izvodi. Sjajno. I negde je to nastavak neke, da kažem, nastavak druženja sa
sa tim virtualnim svetom da vas vide, jer znam da danas, osim ako nismo baš u Beogradu komšije, teško vas je sve videti i negde. I morate da razmišljate o tome da negde sretnete te svoje ljude, to je možda mana ovog sveta današnjeg, ali u svakom slučaju razmišljaj o tome i ovo mi se sviđa što si rekao da ćeš možda razraditi sa nekim likovima i tako dalje. Nego reci ti meni, da li Paja postoji? Takav smiren lik, takav lik u koji je... Takav je kakav je, evo ga ispred vas. Stvarno sam u pravom životu Paja. Stvarno? Da, baš onako, totalno laganica tip. Pa to je odlično za sve devojke. Pa li imaš ponude za zabavljanje? Imam. Ali šta? Imam. Ne, pa ništa, kako se zove, onako, vidjet ćemo šta će se desiti. Dobro. Imamo i simpatije i one koje mene napadu i koje ja simpatišem i tako, da. A koja si ti generacija? Znaš kada kažu na Instagramu, ja sam ona generacija što je to i to radila? Ja sam generacija koja je simpatiji u školskoj klupi davala papirić za okružit da li me voliš, da ili ne. Kratko i jasno, ne ovo danas te igrice, nema kod mene kao za okružit da li me voliš, da ili ne. I vrati mi posle da vidim. I vrati mi, ostaviš mi u pernici. Znači, da ti se već na glasanje ovaj tera odu svoje. Molim le. Simpatije. Molim lepo. Odličan si. Dobro, što ti kažu ukućeni porodici? Koja je tvoja zapravo najveća podrška? Ja. Da. Iako zvuči kao ono, šta? Da, ja sam zapravo sam sebi najveća podrška jer ja sam sebe najviše motivišem i smatram da svi ljudi negde trebaju da pronađu u sebi to, taj motiv i tu snagu koja ih pokreće jer... Da, imao sam i nisam imao podršku tu porodice, prijatelja uvek, ali uvek sam se negde nosio sa tim da sam ja, da ja sam onako, uvek volim da kažem, heroj sam svog života, znači sam svoj heroj, tako da sam sebe spašam i svi situacija. Da, na kraju dana opet ostanemo sami sebi. Upravo to. Da, i treba sami sebi da ugodimo, to jeste tako, jer ja kad sam radila na radio, moji roditelji su bili bukvalno u znaku pitanja, što vam tamo ode, nešto ispriča. Vjerovatno sad misle isto samo je na TV-u, kao pa kao lep, srede je tamo i kao znaš što je lako. Uvijek ljudi misle da je to lako sve. Pa čudno je taj generacijski jaz, pogotovo naših roditelja i sad kao virtualna dešavanja, šta se tamo dešava, kako su oni ljudi popularni od toga, kako se stvaraju financije od toga. Njima mislim da je sve to malo čudno, pa prvo u početku bude neprihvatljivo, međutim kada se pojavimo negde na ručku i kada ljudi dođu da se slikaju sa mnom, i kada da se upoznaju, onda i roditeljima bude ono kao, ovo ipak ima smisla. Ipak ima smisla, ipak tog Nikolu neko prepozna, pa kaže druga, pa znaš njega su prepoznali, pa znaš kako to sve ide, doći će sve na svoje u svakom slučaju. Šta je sljedeće, otkri mi na Instagramu? Joj, ne znam, ja sam čovjek, volim da kažem, od trenutka, spontanosti, šta mi padne na pamet, ja snimam, evo sad su aktualne ove moje neke životne situacije iz kola, to što volim da snimim ili u momentu. I to zaista je ono kao okačim na story, međutim ono kao sa story ne želim, hoću da delim, znači podeli na Instagram lepo, na feed, da to moje. I onda stvarno to ode viralno, hvala Bogu, samo neka ovako ide, pa ćemo vidjeti dok li ćemo dobro. Evo ti može sad, evo imam još brza pitanja za tebe, a možeš da staviš ovo sad što si rekao, ali kad dođem na televiziju pa zamiriše mi kuhinja, a ja moram da pričam. A moram da pričam, samo gledam ovako u ćuretinu tamo. Evo za kraj, Neuspeh Joker odgovara brzo na brza pitanja, koji ti je najbolji Instagram profil? Neuspeh Joker, zašto sam stalno na njemu tamo i gledam kad, šta, kako, montiram, daj sad ovo, daj sad ono. Koga bi poveo na pusto ostrvo? Mora da bude osoba. Da. Osoba. Jennifer Aniston i Rakiju. Rakija je osoba, dobro. Da li voliš životinje? Da, i pse i mačke. Kome se diviš? Kome se divim? Divim se svim ljudima koji uspeju da ni od čega naprave nešto. Da li mnogo spavaš? Ne. Da li bi mogao da živiš bez telefona? Da. Bez Instagrama? Ne. Imaš li ti svoju Milicu? Simpatiju, da. Milice, čućemo se. E, dobro, dolaziš sljedeći put. Ako se desi, dolaziš sa njom da zajedno nešto stvorimo. Hvala ti mnogo što si ulepšao ovaj vikend na K1. I Nikola je već rasprodat, mora čovjek da ide dalje i tako dalje. Ali u svakom slučaju, sljedeći put, otprilike kad bude porasla kosa, se vidimo. Onda ćemo bolje da se prepoznamo. Da.